Korporativni događaji su ogledalo svake kompanije, pa im je potrebno posvetiti posebnu pažnju i vreme. Bilo da su u pitanju proslave, jubileji, svečana otvaranja, dan firme, investicije, karavani, konferencije ili obeležavanje nekog drugog vama značajnog poslovnog rezultata, vi se fokusirajte na svakodnevne aktivnosti, a brigu o događaju prepustite nama. Mi radimo po principu ključ u ruke, od idejnog rešenja do kompletne realizacije. Jednom rečju, zaokružit ćemo sve. Pronaći ćemo idealnu lokaciju, neočekivanu i drugačiju. Angažovat ćemo vrhunske izvođače, kreirati atraktivne nastupe. S velikom pažnjom osmislit ćemo animacije i privlačne poklone za vaše goste. Obezbedit ćemo i logističku podršku, tehničku opremu, videoprodukciju, fotografske usluge. Catering koji preporučujemo neće vas ostaviti ravnodušnim. Osoblje koje radi na događaju je stručno i ima višegodišnje iskustvo. Vaš događaj će se i vizuelno izdvojiti od drugih, jer mi za vas dizajniramo, štampamo, brendiramo. Iza nas je decenija iskustva i stotine uspešno realizovanih događaja. Ukažite nam poverenje i vi.